kratko i da ne bude konfuzno. Molim vas, samo drugi mikrofon upalite, molim vas. Kratko i da neće biti konfuzno. Strategija je doneta 21. jula 2014. godine, tad je sadašnji predsjednik bio premijer i strategiju je pisalo 240 naših eksperata, mojih drugova, prijatelja, i napisali su 145 strana. Strategija ističe 21. jula ove godine, evo, ako, samo da vam kažem, 2014. godine strategija je predviđala rast 9,1% poljoprivrede u normalnim uslovima, a ako je kriza 6,1%. 2014. zvanični statistički podaci od pre nekoliko dana. 2014. godine rast 2%, 2015. pad 7,7%, 2016. rast 7,7%, 2017. pad 11,4%, 2018. rast 15,1%, 2019. minus pad 1,7%, 2020. godine, u godini korone. Ja sam sve podatke radio za vladu, pa smo napisali rast 4,6%, ali smo posle skinuli na 2,2%. 2,1, 2021. godine pad 5,7%, 2022. godine pad 7,8% za prošlu godinu, ne znam tačno, nemam tačne podatke, ne mogu da kažem, a samo još jedan podatak ako vas interesuje o potrošnji mesa po stanovniku. Prvo da kažem, naše svinje nije uništila afrička kuga, nego smo mi 1947. godine imali 2 miliona 700.000 svinja, sad imamo oko 2 miliona. 1984. godine, to će ti trebati za posao, imali smo 5,7 miliona svinja. Posle su došli ratovi, sankcije i sve što se dešavalo i došlo je do ovog da imamo samo 2,2 miliona svinja. I još nešto, kad sam rekao, samo još jedan reč, ja nisam završavao. Kad sam rekao navodnjavanje, svaki ministar, ovo je 14. ministar od 2014. godine, je obećavao izgradnju sistema za navodnjavanje. Petrović je govorio da milion hektara, ova sadašnja ministarka je 14, ona je skoro rekla da 103 hiljade, neki dan je rekla da 148 hiljada. A ja kažem da je samo njih 14, po 10 hiljada do sada uradilo, imali bi 140 hiljada novih i ovih 48 hiljada starih. Zahvaljujem se da znate, ja nisam član ni jedne partije, bio sam u Kumrovcu đak, najmlađi đak 1980. godine. I posljednji u jednu partiju nisam išao, u svojim knjigama sam napisao jedna partija i jedan život. Zahvaljujem se na pažnji. Hvala vam puno, gospodine Gulan. I gospodine Kovač, za vas naravno pitanje oko same proizvodnje, dakle u kakvom trenutno su stanju usevi i pšenice na vašim parcelama i u kraju iz kog dolazite, da li ste imali problema sa glodarima i kako će se to odraziti kasnije na samo proizvodnju? Samo mikrofon vas molim da uzmete. Sad će. Samo da počnem. Mi to znamo da svake godine imamo manje površine, oranice. Tu su infrastrukturi, puteve, ovo, ono, to se sve ispašta. O tom se to preko 20.000 hektara to pada. Sad će biti taj brzi put što se gradi od Bačkog Breda do Kikinde. Tu će mnogo zemlje oduzeti i to su kvalitetne zemlje za te stvari. Drugo, ako krenemo proizvodnja, ko voli poljoprivreda, ja sam od male na 15 godina kad sam bio, tad sam uzeo, jer mi tata razboleo, mora sam da preuzmem posao da radim i stočarstvo i ratarstvo. Ali onda sam to rešio, pošto ko nema ljubav prema poljoprivredi, taj bolje da ne radi taj tu struku. Ali tu u zemlji ne možemo mi varati, ako ne damo, ne možemo ni dobiti. Ako mi ne damo kvalitetno seme, ne damo pravo đubrenje, ne damo prihranu, ne damo osnovnu obradu zemljište, onda tu, Boga mi, roda nema. Došli su ovi novi, da kažem, momci koji misle za godinu dana da će napuniti džepove, to ne može. To treba vremenski i to još želim da kažem. Samo sa kvalitetnom semenom možemo to odraditi i meni je sad to na zvuku dobro dolazi to što će ministarstvo izići za ono 18.000 dinara teritorijalno subvencije i da će dati za deklarisano seme, valjda će se opametiti seljaci da ne možemo mi to sejati iz tavana, makar šta, i onda ćemo imati i bolji rod i bolji kvalitet i još bi to dao da trebalo bi mi to naše robe
pošto imamo instituta našeg Zenesa, da ima prave sorte asortimana seme pšenice, ali bi trebalo to još i uvesti klasiranje pšenice po kvalitetu. I onda ćemo to znati šta ćemo da gajimo, da za rod, da za kvalitet. Ako to odradimo, onda ćemo imati i značajan poskok i bit će para, i bit će rada, i bit će truda. Hvala vam puno. Sad, s obzirom da je ovo panel diskusija, imamo vremena za još nekoliko pitanja, pa evo, prepuštamo reč vama, dame i gospodo, da postavite pitanja našim panelistima. Da li ima neko pitanje? Imate vi, gospodine? Evo, ustanite, molim vas. Samo trenutak da vam donesemo mikrofon, molim vas. Samo trenutak. Dakle, prvo nam se predstavite, pa da postavite pitanje. Ne čujemo vas, izvinjamo se. Samo da upalimo. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Folkman, dolazim iz Kisača, to je kraj Novog Sada. Hteo bih da pitam da li ova država u momentu zna koliko je sojara iz Beča uvezla soje iz Hrvatske? Kako mislite, da li država zna koliko je soje uveženo iz Hrvatske? Ovih dana za Beče. Gospodine Bogunović, ali vi imate neki sličan podatak? Nisam država, ne znam. Pa znam da niste, ali baratate podacima. Postoji podatak sa carine, to svaki uvoz se registruje na carini, nije, mislim, možete doći do podatka, ali čak se, znači, sa carine možete dobiti tačno po pravnom licu po kojoj ceni, ali to su podaci s koji su, ne možete objaviti zvanično zbog zaštite podataka ličnosti. Hvala. Imam još jedno pitanje. Izvolite. Kako mi možemo u pšenicu da se uklopimo kad ovih dana izlašli neki otkupci koji nude 17 dinara na zelenu? Pa računajte li 5 tona pšenice po 17 dinara te 90 hiljada. A mi uložimo 100 hiljada. Pa gde smo mi onda? Po jutru, mislim, ne po hiljada. Po jutru. Po jutru, da. I to sve džabe pričati koliko je... Nas je upropastilo ono što je i Sunčica rekla, zabrana izvoza, to je došlo na naplatu sad. Što je dovelo do velikih zaliha, ali tako? Da, evo, mi ulazimo u gubitke već ove godine. Ako ostane pšenica na 17 dinara, 18... Samo mikrofon primakne. Ako ostane pšenica na 17-18 dinara, mi smo ponovo u gubitku. Malo te međabe radimo, trošimo... akumulaciju, šta je Rando rekao, moramo da posijemo neke industrijsko bilje, da pokrijemo neke troškove. Hvala lepo. Hvala vama. Da li ima još neko pitanje? Slobodno. Da li još neko želi? Ima, gospodine, izvolite, predstavite nam se. Molim vas, samo ustanite. Poštovanje. Znači, našu cenu na domaćem tržištu određuje izvozna cena u kojoj može da se izveze. Mi smo to do pre dve godine veoma dobro praktikovali i nismo imali posebnih problema. Međutim, onog momenta kada je krenuo rat u Ukrajini, kada su krenule perturbacije na terenu, kada je krenula zabrana i posle toga, kada je krenulo divljanje tržišta, prvo domaće tržište, zato što su izvoznici tražili neku robu koju su trebali da pokriju svoje neke obaveze, tog momenta se tržište, kako da kažem, upropastilo. Upropastilo se zato što su samo odjednom domaći potrošači mislili da oni mogu regulisati tržište. I vi možete regulisati tržište i kupiti 1.500.000 tona pšenice. I kupiti po ceni po kojoj hoćete. Ali onih drugih 1.000.000 tona ili 1.500.000 tona ne možete. Tamo vam određuje svetska pijaca. I to je ono što gospodi proizvodjačima danas stvara veliki problem. Sa druge strane, niko neće da kaže da smo mi 83. godine, kada smo krenuli ozbiljno da izvozimo pšenicu, imali svetski kvalitet pšenice. Mi danas imamo izvozni izvoz đubre. Sad i mogu da vam kažem zašto. Mi imamo danas takvu pšenicu koja je 90% stočna. I
kao takva, ona se tako može prodavati. Sve zemlje u okruženju imali su isti problem prošle godine. Ali vi danas u Mađarskoj imate pšenicu od 12 pa nadalje, u Rumuniji imate pšenicu ispod 12 pa nadalje proteina, čak i Bugarska, koja je bila najveći proizvođač stočne pšenice u regionu, i ona je počela da proizvodi kvalitetnu pšenicu. Sa druge strane, rat u Ukrajini nam je dodao do toga da smo izgubili neke naše tradicionalne partnere. Kupce. Italija je bila jedna od vodećih kupaca srpskih žitarica. Italija i dalje kupuje srpske žitarice, ali daleko manje kupuje nego što je kupovala pre. Zašto? Zato što vi danas imate Ukrajinu, koja je do pre rata imala određene kvote u Evropskoj uniji, više nema kvota, znači njihova roba ide bez carine, bez ičega, kao i naša, ide u Uniju, oni ljudi moraju da prodaju zato što im treba pare, ne pitaju pošto se kreće, i vi ste danas preplavljeni sa ukrajinskim žitaricama, sa kukuruzom, koji je veoma dobro kvaliteta. Mi nikome nećemo da kažemo da naš kukuruz 2022. imao je problem toksina, da kukuruz 23. isto ima problem toksina negde, kako da ga plasirate? Kako da ga prodate? Kako da ga prodate? Kada i vlada Italija danas traži 5% PPB-a, ko sme u Vojvodini da proda kukuruz za 5 PPB-a? Možda 10%. 90% ima preko 5 PPB-a. Drugo, imate B1 toksine. Takođe, evo ga, Iran je sada odbio jedan brod kukuruza zato što B1 treba da bude 5%, oni su imali 7%. Znači, šta hoću da vam kažem? Jako puno stvari se dešava što ovde niko neće da kaže proizvođačima, mi kao žita Srbije smo imali prošle godine u maju mesecu nasu skupštinu na sajmu, gde smo upozorili ljude da će cene robe ići na dole. Mi smo mogli da prodamo našu pšenicu po 200 eura u septembru mesecu prošle godine. Mogli smo da je prodamo i po 190 eura pre 2 meseca, danas smo negde na 180. Naš kukuruz početkom decembra meseca je bio negde oko 168, danas pada na 150, na 155. Niko to neće da kaže ljudima, slušajte, tendencija je takva, nego svi nešto pričaju, a niko neće da kaže istinu. Problem je što je svetsko tržište ne prezasićeno, nego jednostavno nema više onaj fluiditet koji je imala. Svetsko tržište ima pad potrošnje. Sa druge strane, dešavanja koja se sada dešavaju, od kamatnih stopa do ovo što se dešava na crvenom moru, to sve strašno utiče. Vi imate Egipat koji kupuje rusku robu na 270 dana odloženo plaćanje. Kako mi da prodajemo? Gospođa ministarka rekla, prodajte Egiptu. Kako da prodamo Egiptu? Znači, neko ovde dati robu na 270 dana. Dakle, čitav niz različitih faktora dovelo je do ove situacije. Mi ove godine treba da izvezemo žitarica i uljarica negde za otprilike milijardu eura. Na ti milijardu eura izvoznici treba da plate 10%, odnosno treba da plate 100 miliona eura PDV-a, koji će im se vratiti kad se vrati. Sve zemlje u okruženju ne plaćaju PDV na robu koja ide u izvoz. Znači, 100 miliona mi imamo više da možemo da platimo poljoprivrednim proizvođačima i da radimo. A onaj ko izvozi, postoje određene uredbe i država može lepo da kontroliše da je on izvezao tu robu i da je adekvatno obračunao PDV. 100 miliona eura ćemo mi imati plasiranu PDV. Država koja danas ima fenomenalan, bar tako oni kažu, ima fenomenalan budžet, da njih to ništa ne znači. Za ovu granu, hvala vam puno. Hvala vam puno na ovim informacijama. Zaista ste nam na neki način i otvorili oči i upoznali nas sa informacijama i podacima do kojih do sada nismo imali prilike da dođemo. Da li ima još pitanja? Izvolite, gospodine. Recite. Naime, na bazi mog iskustva, a to je bilo davno, imao sam priliku da radim u firmi koja je izvozila godišnje
tona pšenice, 40.000 tona suncokretovog ulja i 20.000 tona šećera. To su tada bili tržni viškovi i mi smo to kao izvoznik i zajedno radili u firmi sa gospodinom Slavkom Jovanovićem, koji je bio glavni trader u prodaji i koji je danas na ovim prostorima najbolje informisan vezano za svetsko tržište. Ono što ja želim da kažem, da možda se to neće nekom svidjeti, ali suočavamo se sa tržnim viškovima ponovno. Ovo što sam pričao, to je bilo jako davno, ali se ništa nije promenilo. Srbija je i danas proizvođač pšenice, kukuruza, repe i ulja više nego što je potrebno na domaćem tržištu. Mi imamo tržne viškove koje nema kome da se prodaju, sem da ide u izvoz. Proizvođači učine svoj deo posla, oni proizvedu, a mi šta radimo? Mi posle svake berbe, posle svake žetve, novinari, privredna komora, ministarstva, svi se utrkuju da kažu ove godine je berba bila na nivou, ne znam, petogodišnjih, desetogodišnjih prosjeka, mi imamo dovoljno za domaće potrebe i za izvoz. I tu je kraj. Nikog više izvoz ne interesuje. A došli smo u situaciju, da ne pominjem, i zbog odluke o zabrani izvoza, država je tu intervenisala i to se negativno odrazilo, ali po meni država, hoću da kažem, da nije problem svakog proizvođača, posebno izvoz. Oni urade svoj deo posla. Država ono što uradi, uradi treba da smanji inpute, znači troškove proizvodnje, da smanji da bi mi bili konkurentni na svjetskom tržištu. Drugo, treba da se učini ono što je učinjeno i ja pozdravljam kogod je učestvo i donio tu odluku da se seje certificirano seme. To je jako dobra odluka jer će to poboljšati kvalitet. Rečeno je malo pre, mi smo ranije imali kvalitetnu pšenicu i mi smo prodavali, ima pšenica na svjetskom tržištu, meka pšenica i tvrda pšenica. Mi smo izvozili jugoslovensku pšenicu kao semi-kar. Ja se izvinjam što ću vas prekinuti, sve su to konstatacije koje su na mestu, ali s obzirom da smo već dobrano probili termin ove panel diskusije, ja ću vas samo zamoliti da izlaganje privedete kraju. Ja samo hoću da kažem da država treba da učini, da pomogne logistiku za izvoz. Mi čak da imamo situaciju i da su cene povoljne, mi nemamo kapaciteta kako da mesečno, na mesečnom nivou odnesemo tu količinu na svjetsko tržište. Moramo da vidimo kako da dođemo do Sredozemnog mora, da napravimo plugu do Bara, da vidimo da li možemo preko Drača da odemo do Soluna, da napravimo srpsko rečno brodarstvo koje ima kapacitet da odnese te tržne viškove na svjetsko tržište. Da napravimo, da imamo TAD vozove, vagone specijalizovane za transport rifuze, da vidimo da li možemo jedan deo robe naše ide kamionima, pogotovo za Italiju. Da li može i ti transporteri da dobiju subvencionisano gorivo da nam bude, jer to je svaki euro jako bitan da bi mogli da stignemo do tržišta. Hvala vam. Hvala vam na ovom izlaganju, zaista hvala vam, dakle ima još kompleksna je tema.
Dame i gospodo, ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vreme i što ste pokazali interesovanje za ovu ovako važnu i kompleksnu temu. Zahvaljujem se i panelistima na učešću i na zaista izvanrednim informacijama koje su podelili sa nama. Predlažem da ovde stanemo, nastavljamo već sutra. Svima vama želimo prijatno veče i ugodan boravak na Zlatiboru na 58. savjetovanju agronoma i poljoprivrednika Srbije. Hvala puno i svako dobro.